Čekaj Rudarsko polje, kurine su tu najbolje. Kuridarska raja dolazi sva. Čekaj ostumovi, komadače. E, ušao i drugi bik. Pozdravimo i Aldina Grivovića, njegovog Brizana. Hoće li Brizan na Zeću ili Zeću na Brizana? Lijep rog, dobro uhranjen, sigurno dobro je pripremljen. I jedan i drugi bik. Posle ovog para malo ćemo se odmoriti, samo pola sata pauze i onda pogledati one tri borbe koje predstoji. Djevdo! Hvala, živi za bio ti i tvoja familija, zvani Rudak, tako kaže Dubica, da ne bi mene čovjek na razlog, ti nadimci znaju nekad malo, ali eto. Uda, Fahrudin Velić, Uda, 200 franaka. Fajra! Pozdravljamo Edi Vapu za Menisa Jukiću!
Vukića, njegovog babu Huseina Ljukana, legendu Krajine, Velegiš i Šine. Ajde, Kanđi, ovdje.